Pa rekao sam, kad smo pričali, brate, da me je ono fazom sramota zbog njenih nekih postupaka, prvenstveno zbog onog što radila na polju. Drugo ovde, brate, što danas sam saznao da je ovaj, stvarno povela Banetu, brate, da ima povlasticu u produkciji, da će da snime pesmu i neke gluposti, brate, nisam mogu da verujem. Kako to vezi ima sa mnom, malo, to je meni dečko pričao. Nije, da je rekao da je on njoj to rekao, ja sam bila tu. Poverovala sam. Što ću ja u toj priči? Znači, ne mogu da verujem da je devojka... Znači, porno jedan dan, ma daj bre, nebitno, brate, koji god dan, brate, da poveruje. Bane, zvani, Bane. Da on ima neke povlastice ovde, pazi, Bane, da ima povlastice. Odakle tebi još što ne poverovao, brate, u to? Rekli su mi ljudi bre, koji su bili na sudu. Da sam ja poverovao u to da ćemo snimati pesmu. Da, da si se nervirala ovde danas, da si skakala njega, da nisi poverovala, ti bi se smela. Te, aj, Bane, rekao da si rekla, aj, ispite te. Ja sam rekao, dječko, možda... Jan, kak ja svoje postavke, ja kažem, šta me, brate, sramota da slušam od drugih ljudi, da čujem, brate.